Hvala što ste došli i hvala što ste podržali našu priču, naš koncert, našu žuru, kako već. A osnovne nekih možda 4000 eura, do te neke cifre osnovne za operacije koje već izače vanima su najavili u sredini septembra, da već bude termin. Što se tiče toga, to je to. A što se tiče programa, već imam neke otkazivanja da su neke koleginice i kolege sprečeni, što zbog zdravlja, što zbog okolnosti, ne znam kakvi. Tako da ja opet mislim da ćemo nekih 41-2 numere imati, svakako bez obzira na broj učesnika. I to je nekih 2 sata, pa i nešto preko 2 sata programa bez pauze.